Ovo je kruna letošnjeg projekta književno pero Pirotskog kulturnog leta 2017. To je bio moj projekat namenjen književno darovitoj deci viših razreda osnovne škole. Družili smo se 5 dana po 2 školska časa ili dvočasa, pri čemu su deca sticala neka dodatna znanja o pisanju, veštini pisanja, kreativnosti, kako nastaje pesma, kako nastaje priča, u čemu se razlikuje pesma i priča od običnog govora i tako dalje. Deca su bila pokazala neverovatnu zainteresovanost, znatiželju i pre svega veliku, veliku želju da to što pišu neko još pročita osim njih i nas koji smo tamo. I tako je nastala i ova knjiga. Deca su bila čak sklona da potraže od svojih roditelja novčanu pomoć da ta knjiga izađe. Međutim, na sreću, zahvaljujući razumevanju pre svega direktorke biblioteke Nadice Kostić, koja je obezbedila sredstva, knjiga se pojavila u izdanju Narodne biblioteke Pirota pod naslovom Na igralištu mašte. To je zbornik dečjih radova, polaznika pesničke škole, književno pero Pirotskog kulturnog leta 2017. godine. Svako dete polaznik je zastupljeno sa po jednom pesmom i po jednom pričom. Knjigu je priredila Elizabeta Georgijeva, učestvovali smo u tome mi, ja kao autor projekta, učesnici radionice Aleksandar Milenković i Miloš Sokolović i naravno Elizabeta koja je 3 dana sa njima provela, a on je po jedan dan držeći taj školski dvočas. S obzirom da i vi pišete, neumorno stvarate već godinama, kakvo je vaše viđenje naših najmlađih? Da li su talentovani i eto kakvo su interesovanje pokazali sada tokom ove radionice? Da li su vas pitali često za savete? Da vam kažem, ja sam prijatno iznenađena da kažem, koncentratom njihovog talenta i stepenom njihove zainteresovanosti da dođu do validnih znanja o veštini stvaranja, pisanja. Njih je sve interesovalo, pitanje je bilo, prosto se isto nekakav i takmičarski duh među njima razvio, što nije čudo za decu mlađih uzrasta, jer oni imaju taj zdravi takmičarski duh, za razliku od dece kasnijih godina, kada počinju maltene da se stide svoje znatiželje i želje da nešto rade da se istaknu. Koji je uzrast tu bio zastupljen? To su bili učenici od 5. do 8. razreda po izboru njihovih nastavnika srpskog jezika. Uglavnom su to ta deca negde primećena kao darovita. Mnoge od njih su dobijali nagrade na književnim konkursima. I baš je to jedan od razloga da sam ja uopšte osmislila ovaj projekat, jer mi je kao novinaru bilo poznato da na stotine nagrada u toku jedne školske godine stigne u 8 ili 9 pirotskih škola, što osnovnih, što srednjih škola, što je svakako dokaz da talenata kod nas ima i da ih treba podržati.